Siguran sam da naša gošća koja je ovde u studiju neće zameriti, budući da je ovo vreme sporta i razdobno, da bude najprej malo sporta. Dakle, zbog Prve lige Srbije, koju prati dosta naših slušalaca širom lepe Srbije, evo trenutnih rezultata, odnosno utakmice gde su pali golovi do sada. Jagodina Odžaci 2-0, Mačva Proletar Novi Sad 1-0. Eto, to je bilo sve što se tiče golova u prvom delu igre, još nije poluvreme, ali sada ćemo razbiti jednu iluziju, jer evo približava se, kako smo rekli, 129. Smederevska jesen, a naša draga gošća Ljiljana Šarac sa svojim drugim romanom Gde sam to pogrešila. Nema greške, na pravom ste mestu i drago nam je što ste tu. Ljiljana, dobar dan. Dobar dan. Hajde da ispravimo viševekovnu nepravdu i da vidimo da li jeste i objasnite nam na čemu se temelji. Dakle, da li je prokleta Jeremija zaista prokleta? Govorim to zato što ste rođeni jedne lepe godine upravo u drevnom gradu na Dunavu. To je izazov i obaveza i prosto je trebalo platiti dug mestu rođenja i ja sam to učinila svojim prvim romanom koji se zove Opet sam te sanjao, gde zapravo jedan savremeni trenutak ukrštam sa 15. vekom i istorijom porodice Brankovića, gde me je najviše interesovala Jerina, odnosno Irina Branković, i pokušaj da sklonim tu odrednicu prokleta sa njenog imena, za koju smatram da je potpuno neopravdana, a istorijski izvori kojima sam se služila, legende i uopšte sećanja na nju, pokazuju da nije opravdano što je tako pamtimo. Roman je posvećen dobrim delom njoj i nadam se da sam dobrim delom i uspela da pokažem da je ona jedna izuzetna plemkinja, žena vizionar, obrazovana, sposobna, carskog roda, koja je samo doprinela da se grad Smederevo utemelji i da bude bastion srpskom narodu tri decenije u najgorim vremenima. Godinama ste pisali i objavljivali pesme, radili ste u savršenom preduzeću Lasta, ali niste bili ni vozač i konduktor, nego novinar i urednik revije Lasta, dakle naša koleginica. Pa dobrim delom da, to je duže nego što sada radim u školi. Meni je i novinarski zanat negde u duši, ali i taj benzin koji sam osetila i omirisala u Lasti, mislim da je još uvek u mojoj krvi. Ja danas kad prođem pored Lasti ili vidim Lasti na autobus, meni srce zaigra, tako da je to onako potreba da se radi što šta, da se iskusi što više i da se profesije menjaju, i mislim da je to jedno veliko iskustvo. I kad već spomenjamo rodni kraj koji je uvek u srcu, dakle, dobitnik ste Smederevskog Orfeja, Književni klub Smederova mi objavio izbirku pesama Lutka u čaurene duše 1997. godine. Pesme su nešto u čemu svaki pisac, mislim, da pokuša da se okuša i da je to neki otisak naše duše na početku, posebno se vezuje za mladost. Kako je vreme odmicalo, pesme su sve manje bila moja preokupacija. Proza, pisana reč te vrste je sada u mom fokusu i prosto je to nadogradilo taj moj pokušaj da ostavim neki trag. Eurobook, izdavač, knjiga Gde sam to pogrešila, Ljiljane Šarac, Kad život odluči da nas uzdrma, najpre nam usadi sumnju. To je podnaslov otprilike. Tako je, to je moto knjige, jer prosto i naslov upućuje na tu misao da je problem ako imamo dileme, ako ne umemo da se snađemo i ako ne raščivijamo sve te zamke u sebi, onda se one previše nagomilaju i negde se sami upecamo u njih. Evo još jedne potrage u ovom novom romanu. Dakle, tragala je za istinom, otkrila je polomljenu granu porodičnog stabla. U pitanju je jedna devojka, Simona. Simona Ana je ćerka Ine Pavlovića. Ina Pavlović je glavna junakinja ovog romana, koja je žena psihijatar i koja se suočava sa porodičnim problemom da joj je ćerka potpuno zanemela. Taj simptom se zove mutizam i to je u stvari posledica ozbiljnih psihičkih poremećaja koji su se nagomilali. Ona kao majka je trebalo to da spreči ili da uvidi, ali kao što kažu za profesore da imaju najrazmaženiju decu, tako i deca lekara ponekad budu negde u senci i ne budu primećeni problemi kod njih. Te majka kreće da reši problem svoje ćerke i onda naravno kreće od svoje genealogije, od svog porodičnog stabla, hoteći da vidi da li je neko nasljeđe u pitanju. To traganje je odvodi u jednu neobičnu situaciju za koju nije bila spremna. Upućuje je na jednog izdanka kraljevske loze, na Đorđa Karađorđevića i na podatke da je on možda predak njene porodice. I onda se tu priča zapravo zapliće. Da li nam se život menja ako smo
kraljevskog roda ili ništa nije. Ina Pavlović se dva puta susreće sa razvodom braka. Ima li dobrog razvoda i da li možda i ne hoteći, ne želeći učinimo decu ipak malo oštećenim, moralno ili bilo kako? Ima koliko se trudili oko toga, ne mislim samo na to kupi igračku, kupi ovo ono, nego da li deca razvedenih roditelja imaju tužni oči? Porodica je osnov društva. Ja kao profesor s tim se svakodnevno susrećem i prosto prepoznate dete koje je iz jedne stabilne porodice koje mu pruža ljubav i sigurnost. I imam utisak, ne kao profesionalac, nego kao čovek, da odrasli lako ili lakše pređu preko tog raskida jednog bračnog ugovora, jer nekako dobrovoljno u njega i uđu. Još ako obe strane jesu saglasne da do razvoda dođe, onda nekako sve to bude fino završeno. Niko ne razmišlja u tom trenutku ili je nemoćan da problem reši detetu koje stoji po strani i koje zapravo trpi posledice tih odluka svojih roditelja. I deca nemaju odbrambene mehanizme kao odrasli. Oni su onako srce na dlanu, oni su jako ranjivi i nesposobni da amortizuju sve probleme koji tada nastaju i imam utisak da oni dožive traumu koja ih obeleži. E sada, neko je jači pa to prevaziđe, a neko ovaj ostane tako sa nekom tugom zauvek. Evo gledamo i popularnu seriju 100 puta dva i po muškarca, a to i po, dva i po, pa i po, ova polovina zapravo i nije samo zbog godina dečaka, već upravo zbog toga što je to niti čovjek, niti je dete i rastrzan je, dakle, jednog vikenda je ovde, preko nedelje je ovde i tu se negde deca ovako, tu se određuje. Jeste, zapravo, oni su na život. Pola puta zauvek ovaj. Prosto roditelji se trude da ne stave dete u položaj da bira, jer vi ne možete da birate između dva roditelja, vi ih volite podjednako, a nekako vas život uputi na jedno i vi večito patite za onim drugim. O tome, o porodici, o razvodu, o prijateljstvu, o tome ko nam je potreban kad smo najtužniji, govori ovaj roman Gde sam to pogrešila. Ljiljana, radite kao profesor srpskog jezika u školi Vladimir Nazor u Beogradu. Dosta se ovih dana govori o lektiri, odnosno vrše se razne ankete i po meni lično, a hajte nek budem jedan usamljeni glas, ali zaista je vreme da se malo i neke stvari promene. Dakle, možda smo mnogi knjige preskočili pa smo im se vraćali samo zato što smo morali da čitamo nekada ili su nam delovali suviše teško. Šta, evo, u svakodnevnom ste kontaktu sa decom, čujete kako razmišljaju, šta bi voleli da čitaju, dakle, u tom uzrastu i šta dobijaju, da li su zadovoljni onim što imaju? Ja ću smatrati da sam u ovom trenutku njihov advokat i zaista da govorim u njihovo ime, ne u ime profesionalaca koji ih teraju korbačem da se čita nešto. Prosto, lektira, sadržaj i čitanki dugo nisu revidirani. Decenije stoje i mi ponavljamo kao ptice pevačice iste tekstove. I pomalo su retro ti tekstovi i pomalo su dosadili i nama i možda su u jednom trenutku prevaziđeni. Ne kažem da klasik ikada može da bude prevaziđen, ali može malo da se osavremeni, možemo malo da oslušnemo njih šta bi voleli da čitaju. Činjenica je iz mog radnog iskustva da dete koje voli pisanu reč, ono je vaše i ono će da vas sluša. Kada dođe sajam knjiga, oni dođu kod mene sa olovkom i papirom i kažu predložite nam šta da čitamo ove godine. I ta deca su zauvek pridobijena, oni su čitači. Međutim, treba obratiti pažnju na onu većinu koja nerado čita. Ja onda kažem, uzmite Politikin zabavnik, pročitajte novine, nemojte da sedite u autobusu tek tako, uzmite, listajte nešto. Sve što pročitaju je dobro došlo. A onda neka bude to i savremena literatura, neka bude to i džepna knjiga, neka bude to neko lako štivo, ali zaista se tako počinje. Ja svim svojim malim đacima kažem da počnu da gate Kristi, nikad nisam pogrešila, oni se upecaju, nauče da je čitaju pitanje dobro, da može da bude zanimljivo i avanturističko i tako se počinje. Ima li spasa za ovu jednu generaciju koja je preskočila sve to? Ja verujem da da. One ko se trgne, one ko nekad u jednom trenutku dobije malo više vremena, onoga koga kupite jednom dobrom knjigom, on je ponovo vaš. Tako da nikad nemojte reći tu je kraj, ovaj život je neobičan, on zarula, on okrene krug pa onda se krene sve iz početka. I ako pričamo o deci, zar im konačno nisu najveći uzori, ma kakvi da su upravo roditelji. Mi kao takvi, dakle, kada dete vidi da čitate, jednostavno i ono uzme pa makar
onu slikovnicu, pa malo kasnije neki strip, kako rekao ste, bilo što, pa onda dolazi do ozbiljne knjige i tako ide. Dakle... I opet se vraćamo na priču o porodici. Yes. Porodica u kojoj se sve ovaj utemelji, u kojoj sve počinje i taj model se posle preslikava i u vašem vlastitom životu. Dakle, ako tata čita sportski žurnal, čitaće i sin. Ako mama čita Danielu Stil ili šta god što je pri ruci. Patin kuvar, i to je čitanje. I tako je, i kuvar je čitanje. Da. I kažem, ovaj, i svake novine su čitanje, jer je to dobar model koji prenosimo i dajemo kao uzor. Ako vičemo samo čitaj, čitaj, a mi sami ne uzmemo i ne latimo se knjige, sem ponekad na godišnjem odmoru, onda je tu stvar već diskutabilna. Ljiljana Šarac sa knjigom, odnosno romanom Desanto pogrešila, pretpostavljamo da ga ima u svim većim knjižarama? Da, ima ga u knjižarama Delfi, Vulkana, svim većim knjižarama. Ima u Smederevo, ste proverili? Da, provereno, ovaj, kupuje se, čita se i ovaj, čitaoci su vrlo zadovoljni. Lepo, ja se nadam da se vidimo onda na 129. Smederevskoj jeseni. Nismo baš mogli iz objektivnih razloga sve da posjetimo, ali ovaj nadoknadićemo. Sa zadovoljstvom. Hvala vam, Ljiljana. Hvala vama, svako dobro.